дороги не гао. Ай, стане бандо, председник е погласио. Кретање е сманено, школе раде да учимо. Па кроз прозор виримо, да се те вирус не би ширио. Устој, друже, тито, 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 корона нас попала. Нама не фали ништа, али старије обара. Устој, друже, тито, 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 вирус дај да отераш. Па скини мало, свуда не стало, корона проклета, хеј. Ali maske nemate.